Predstavnici gradske uprave posetili su Milku Grbić, koju su izvršitelji juče iselili stan u Jevrejskoj ulici u Novom Sadu. Poseta je organizovana s namerom da joj grad ponudi pomoć, međutim Milku nisu zatekli na adresi, te su je putem medija pozvali da im se obrati kako bi zajedno pronašli rešenje. Mi smo pokušali da joj pomognemo. Tražili smo od nje da nam dostavi dokumentaciju, što gospođa u tom momentu nije želela. Pokušali smo da joj zakažemo termin u Birovu za pružanje besplatnu pravnu pomoć, što takođe gospođa nije želela da učini, dakle nije želela da dođe. Moram da kažem da smo pre dolaska na lice mesta pokušali da kontaktiramo našu sugrađanku, ali nismo uspeli da stupimo u kontakt i nadam se da ćemo to uspeti u što kraćem mogućem roku. Danas smo ovde, dakle, da je pozovemo još jednom, da vidimo na koji način možemo da je pomognemo. Pozivamo je, znači može da dođe kod nas svakog ponedeljka, ali s obzirom da vidimo ove stvari u kakvom su stanju, da vidimo šta je to što možemo hitno da učinimo.